U kontraktu, kotri podpisani stoji, že od obštini Kula studenti u iducich 10 mešacoch budu dostavac po 6.000 dinari na mešac jak stimulaciju za dobri prosek. Studiram na Tehnološkom fakultetu u Novom Sadu, a moj prosek je 9.63, mada još ne znam šta ću u budućnosti, to još imam vremena da razmislim. Studiram biologiju na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, sad sam 2. godina, želja mi je da budem profesor, da radim u školi. Ono što je obaveza svih nas je da u nekom narednom periodu uradimo više na tome da se oni ostanu u našoj sredini, ne zbog toga, zbog neke obaveze, nego zaista zato što će opština Kula postati opština gde će mladi imati svoju šansu i gde će se oni najbolje vraćati po završetku svog školovanja, jer ulaganje u znanje jeste budućnost i ono na čemu svi moramo da radimo u narednom periodu još više. Za stipendiji iz opštinskog budžetu namenjeni kolo 5 milioni dinarija najavene že opština Kula školjarom generaciji podaruje i Rahunkari.